A ja pobeg u partizane da ne bi čuo deda Paunove ovce, a sad čuvam i ovce i koze i svinja, još mi i konj ritno. Kako napreduje ova? Odlično, druže komandante, sve u redu. Nego Jova, nešto sam razmišljao. Vidiš ti, deda Mizar je pravi srpski domaćin. Radan čovek, sve ima. Ima on unuku koja ide na fakultet. Nego ću ja čim on dođe iz banje da kažem koju reč i da te oženimo. Sve ove ovce, koze, krave, svinje, ima da posle budu tvoje. A deda Mitar je čovek veseljak, ima da bude svadba o kojoj ceo okrug ima da priča. Ja, hoće. Ja, hoće. Ja. Jova! Ko je? A, vi ste drugi, hoće, a? Ja sam Jova. Izvini što te budim. Da nemaš možda koju cigaretu? Imam duže kamera, Tarigo. Što mi ne E, spava? hvala Jova. A, nešto ne mogu da spavam. No, kaš ti meni, vidim tu spavaš na ovoj klupi. Buncaš, si sanjao nešto pa da ja prekinuo usnu, a? Imao sam vrlo čudan san, duže kao gledajte. Šta si Sanjao sam sanjao? kako hranim koze i ovce kod dede Mitra. I kako ste vi ušli i došli na deo da me ženite, dede Mitrovom unukom, koji je na fakultetu. A, Jova, pa dobar si ti san sanjao i dobru si mi ideju dao, Jova. Dobru ideju, deda Mitar stvarno ima unuku za udaju. Vezi ti, Jova, spavaj, odmaraj, sutra imaš obaveze kod deda Mitra. Svaku noć, Jova, za 3 sata ti počinje gnje straža, da znaš. Napred! Pomoz Bog, Bojo! Pomoz Bog! Traži vas jedan Nević i poručnik! Uvedi ga! Ajde! Brže! Pomoz Bog, Vojvodo! Pomoz Bog! Došao sam da te pitam da li poznaješ ovo devojče? Odakle ja da znam ovu pastirku? Pogledaj malo bolje! Ma poznato mi nešto! Ajde, devojče, skini to maramče! Nisam za češnja! Pa skini! Miloje, crni Miloje, šta uradi to od sebe? Nisam kriv, živata mi nis... Ćut!
Gde ste ga nahvatili? Nahvatao sam ga u Kruševcu kako, pod vodi nemačke vojnike. Malo nam i ovi komunista, još nam i peder fali. Nisam peder, majke mi, nisam. Čut! A što je još veća bruka, ispred kafane Pariz, mokri li mokri, zaliva li zaliva? U redu je, poručiće. Vi ste slobodni, a ja ću dalje da mu sudim. Pomoz Bog, vojvoda. Pomoz Bog. Kazuj lepa ti je den, što me obruka? Pa ništa, krenuo ja za Kruševac kad sam sreo u gradu deda Stojana iz Lomnice. Ti znaš, vojvoda, kakav je on. Po cijeli dan skita po gradu. Vodi tračeve, kao ide na pijac da prodaje jaja, a ovamo ponese samo dva komada, jednu levi i drugu desni džep, pa mu žao da da za burek, pa otidne na pijac da se grebe od svakog. Ovom uzne jednu jabuku, ovom da proba sira, ovom rakije i tako se naje i napije, obrne koji krug po gradu i nazad za Lomnicu, sve on zna i svud on voli da se meša. Skrati budalo, šta je bilo kad si ga video? Pa ništa, išli, pričali, video sam neku gužvu kod crkve, kada je da Stojan predloži, da vidimo šta je to tamo, a mene se pripišalo. Sve sam one noći Bešiku uništio, kada me napala ona karakondžula i od one ledene rasine, pa sad pišem na svakih 5 minuta. I tako ja skrenuo iza jednog dućana da pišam, a Nemci natovariše onaj silan narod u kamion. Pa tako ide da Stojana s njima. Od tu trči neki dragovac i viče, hvataju sve muško i vode na streljanje. E ja se onda dosjeti, pa sa jedne žice ukrado one ženske haljine i preruši se. I krenuo sam za jasiku po popa, kao što si mi rekao. Al tamo kod kafane Pariz me navatali pijani Nemci, sve mi izljubljeni, koliko sam se dobro prirušio, mislili da sam devojka, ajde ovi mladi, al kad me dovati neki stari oficir, deda neki, zamalo nisam najebo. Trknuo sam se ja nekako iz te gužve i iza jedne bukve pišam ja, a tu me navata onaj Nedićev žandar, Boga ubi u meni, dalje priču znaš. Pa ti kad pođeš u Lomnicu, em što ne izvrši zadatak, em što me obrukaš. Ajde, beži mi se očiju.
Alex sinoć u 3, a ne znam šta je s njim. Ma ja se pitam da li on spava uopšte. Drugo mi njega nešto žestoko muči. Pa nije to što on ne spava i noću, nego ne spava i danju. On danju ili u štabu, ili ore njivu, pošto je rešio da se njive poore do zime. Ne, moguće da ne spava i noć i dan. Ma ne spava mače, kad ti kažem. Ne znam, možda da ukapiramo šta s njim dešava. Naprijed. Smrt fašizmu! Slobodno. Evo, donio sam neko pismo za komandanta Jastreba. Ukoliko pismo? I sve iz Istanbula. Pa piše ko šalje. Samo stoji nacrtana zvezda. Tu nisu čista posla. I drugovi, šta pravite, šta tražimo? Slušaj Osmane. Kada komandant bude u štabu, ti mu odnesi ova pisma. I kad mu ih odneseš, nemoj odmah da izlaziš, sačekaj malo. A ako te izbaci, neka uđe i ova. I tako ćemo da probamo da se znamo šta se sa njim dešava. Razumem. Napred! Smrt fašizmu! Sloboda narodu! Mi komandante donio sam vam neko pismo. Dobro. Slobodan si. Ja sam mislio da ima neka dalja naređenja. Izlazi van. Razumem. Najdraži moj Jastreb, javljam ti se iz Moskve. Mnogo mi nedostaješ, Jastreb. Ti znaš da je naš drug Staljin nemilosrdan za svako skretanje. Stigao je u NKVD dopis da u štabu imaš dva popa, da propagiraš veru i slične gluposti. Znaš da je na pijandura Kornejev sada dobio zadatak da ponovo dođe u vaš štab. On uskoro stiže. Cilj mu je da ispita tvoje delovanje po pitanju religije. Znam, Jastreb, ali te molim, reši to nekako. Ne sme nijednog popa da ti zatekne u štabu. Ja bez tebe, Jastreb, ne mogu da živim. Učini to za mene. Biću ja tu uvek za tebe, Jastreb. Ljudi kao ti se ne zaboravljaju. A i nisam te još prebolela, a ni zaboravila. Niti ću ikada moći da te prebolim. Van! Šta to radiš, Maro? Šta to radiš, lepa Maro? Šta to radiš, Maro? Vezem cilim jovo, vezem cilim leti jovo, vezem cilim jovo. Imaš glas anđela, Maro. Ne budali, dragče. Lepo si ti, devojče, ima pravo moj komandant Jastreb. Ali ja Jovo ne volim. A koga voliš, Maro, kad pevaš pesmu Lepi Jovo? Pusti pesmu Lepi Jovo, možemo je lako promeniti u Lepi Dragče. Ja i ti se najbolje rimuje. Ooooo, pomoz Bog, dobri ljudi, i smrt fašizmu. Bog ti pomoze, Jastrebe. Tako je. Dobro ti nama došao. E, zdravo, zdravo. Zdravo. Drago mi je da se ovako narod okuplja, da priča domaćinske stvari pred Dragomirom Dućan. A dobro, imat ćemo mi Bože zdravlji dom kulture ovdje u selu jednog dana, nikad se ne zna. Da, da. Kako je bilo u banji? Pa, nađe neko babče da... Pa imaj, babi, babčići. Pa šta? Vidi, ti se dotero što kaže ga za trija. Pa nista. Vidi ga. Posle banje, znaš... Dobro, dobro. Sve je bolje. Znaš šta si mi rekao kad si polazio onaj dan? Pa znam ga, jer ste uradili. Sve je, znači, tu najbolje, da znaš. Dobro, dobro. Ja pravo da ti kažem, ovih dana sam danguban, došao sam iz Istanbula, bio sam malo tamo. A šta da ti kažem, ja sam, ajde da ubijam vreme i one sam ti njive, sve izoro. Sve sam ti njive izoro, znači, sve ti je spremno kukuruz možda sad. Nije bilo problema, nikakvi. A ona njiva dole u Kovačice, ovaj tvoj komšija, oh. Stojanče, ti ugazio, čovek prolazio kao kroz njegovo. Oće, oće. Tu je malo bilo problema, kravčići nisu mogli, pa sam ja uzajmio konj. Ej, to smo sve poravi, sredili. Nego brede, Dmitre, dobro što sam te sreo. Znači, s ovom jednu ja domaćinsku, da kažem,
razgovor. Kaži, ja s tebe. Ova Jova što ti gledao stoku i što brinuo o tom domaćinstvu. Vidiš ti, on je radan, vredan, pametan dečko. Pa dobar dečko. Dobar stvar. A ti koliko znam imaš i unuku koja je završila studije. Ima. Ne bi bre to bilo loše, deda Mitre, znaš ti šta ja mislim da je. A? Ti onako si u godinama, treba ti ispomoć tu u kući, oko domaćinstva, oko svega. A? Da bi on došao, bre. Da bre, da vidimo nešto da sredimo. I znaš, ovo je dobro, ima... Dobro, ali onaj njegov deda, malo mi imamo problema. Oko nekih međa, znam, malo namo. Znam, deda Rade, on je isto dobar čovjek, nego malo na svoju ruku, bre, deda Mitre. Šta da ti kažem? A ja mislim da će da se dogovorite, nije u redu da se vi svađate, stari ljudi. A trebalo bi da se zastanemo? Treba, i ta deca će da vas pomire. Ja se nadam. Dobro bi bilo, dobro. Deda Mitre, ja mislim da bi stvarno to bilo lepo i za Radeta i za tebe. Pa da, nego treba... Ooooooo! Bog pomogao! Bravo, Rade, smrt fašina! Bravo, Deda Mitre! Bravo! Tive! Evo mene, pored tebe, zar mene vidi? Tu smo! Baš dobro što si došao. Mi sad, Deda Mitre i ja ovde vodimo jedan ozbiljni razgovor. Da čujem. A vidiš ti, ovaj tvoj unuk je ova. Redan, dobar, pošten dečko, završio fakultet. Prava istina, jesi došao. Stvarno, takvog nema u šire okoline. Ako vi kažete, tako je. Ne kažem samo ja, to čitava Lomnica i okolna sela, svi to znaju. Ja sam čuo da dobro dete, mislim da nije na dedu, ali aj sad dobro. Dobro to, pusti, nego gledajte vi sad. Vidite da Rade. I deda Mitrova unuka. Znaš, poštena, radna, vredna, završila fakultet. Kad smo mi nešto mislili da se deca onako, znaš, spoje i da vi budete prijatelji. Šta misliš ti da rade o tome? Da se deca uzmu, da ti i Mitar postanete prijatelji? Ja sam za. Neka bude kako treba da bude. Ali Mitar mora da mi vrati onu među što preora, dok ja nisam bio tu. Da ja među onu da ti vraćam neću. Jer ti si bio pijan, pa si prerao vamo, a sad tvrdiš da je to tvoje. Ne može tako da bude. A da će ti idemo na sud, pa će da vidim. Će da idemo ako treba. Ako se prijateljimo, možda prođemo i bez suda. Ujubre među, pa to si ti prerao ono kad si pijan bio i sad ja trebam da ti vraćam. Kad si ti mene vidio pijan? Kako bre, izi, pa to si... Pijan bio si mi prerao među. Ko bre pijan bre, da si ti normalno bre vidio? Kako? Kako bre nisi? Kad si mene vidio pijano bre? Pa romanci pao s kola, polovi teli te pregazi. Ajde bre, bogati. Dobro, ljudi. A to je. Ko je bio pijan, ko nije, ne znam. Ali znam da posle ovog razgovora svi ima da budemo pijani. Znači to znam. Nego ne znam, evo ovaj da nam donese po jedno pivo ovde vada. Daći Bog. Nego, mi smo se ovde danas okupili da rešimo ovu stvar i mislim da bi to bilo lepo. Vidite da svi mladi odošli iz ovog sela. Sela nam prazno. Niko neće zemlju da obrađuje. Eno, šetam pre neki dan dole pored Rasine, sve u korovo raslo, nema ko da kosi. Niko ne može jedan most na Rasinu da napravi. Mi moramo te stvari tu domaćinske da rešavamo i da nam mladi ovde ostaju ovo naše selo. A džabe i njive i međe i vinogradi i sve živo, ako to sutradan bude pusto, mi nemamo ovde narod u selu. To je naš sad glavni problem. Pa to kažeš tako je. Kaži ti meni, deda Mitre, šta ti tražiš, šta ti nudiš uz devojku za miras? Pa be, devojka, moja ruka, znate kako je, dobro dete, od dobre porodice potiče, školovano, dobro i ću da dam nešto ako treba, eto ću da dam tu njivu,
što mi on preorao da se više ne svađamo oko te njive, nek bude to. Njemu pa ću da dam nešto u trepuljak, nešto dole imam jedno njivče kod Rasine, imam nešto u kosaču gore, neku šumu, jedno dvoje, strije sari, ja mislim da to dosta. Da ti kažeš na to da rade? Ja se slažem. E, pa to mi je drago, ajde da vam čestitam, e. A i red bi bio i vi da se... E, pa jasne, da se, ajde, sad možda popijemo po neku. To mi je drago da vidi u ovo naše selo. Da živi zdravi, ajde. Ej, dobro, da se prijateljimo mi, da se smiri selo od nas. O, pomoz Bog, ljudi! Bog ti pomogao, oče! Odakle ideš, oče? Stepeze. Aha, dobro, dobro. Nema Murka, Bog da mu dušu prosti, ali nešto popu mora da sve doda u ovaj paket. Ima sigurno plaćku. Eću ja, el ti? Da uzim u plaćku, ne, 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 plaćku. Dodaj mu samo evo, kamen, ajde. A ne uzimaj ništa. Neka popa nosi. Evo. Nek nosi popadije. Ajde. To. Ajde, doviđenja, oče. Zdravlje, ljudi. Ajde. Doviđenja. I prijatna večera s popadijom. Hvala. Mačak, pogledaj, otvorena pisama. A ko šalje? Neka zvijezda stoji, ne znam. Gde si našao ovu pisu? U štabu komandanta Jasriba. Jova, dođi za čas. Gde drugovi? Uđi. Stiglo pismo za komandanta Jastreba, otvoreno je. Šta piše tu, dovin? Sve šta piše. Šta, on toliko voli tu zvezdanu, a? Šta predlažete drugovi? Mi njega moramo pod hitno vraćanje. Pa ko njemu brani da je voli? On je čovjek planinske krvi, ali da je oprostiti ne može. Ali on ju stvarno voli. Mi njemu moramo da radimo neku udovičicu polovnaču. Pa ne brinite za to, to ću ja da probam da nađem tu preko brata stanova, pošto mi vaćari sestru pa da mu vratim, znate. A sad moram da idem. Može. Moram na zadatak. Moram ja da idem, da napojim stoku. A ti si ova? Ja sam. Ajde, molim te, skini te pantalone i ostavi na terasu. Prošli put si mi grdan čičak uneo u kuću. E sad ću ja tebe da zeznem, Jova. A ova, ona će tek da te uništi. Seljačino jedna neotesana, šta misliš o meni? Pa nisam ja kuro. Nisi kuro, a ceo odred je prašao preko tebe. Pijani Rus, Nemci, četnici. I sad kad stvarno treba da pomogaš revoluciji, tebe nema. Naprijed! O, zdravo oče! Kako je u novoj parohiji? Odlično, vojvod, uvek sam ovo vas te pošanje. Radan, miran i stalože narod. Upravo si, oče. Ono tamo preko Rasine sve podiljalo po planinčine. Nego kako su žene u Stepušu? Dobre. Naprijed! O, pomoz Bog, vojvodo! Zdravo, poručiče. A ti si taj pop! Smiri se! Dođi vamo, sve ću kaške da ti polavim! Šta se desilo? Pre tri dana moja žena bila kod njega. Već tri dana ja spavam u kujni, nešto joj napričao 100%. Ubeđe sam da joj nešto napričao. Šta je to bilo? Jeste njegova persa je dolazila kod mene, spremala se za pričes, a on navalio kao konj. Nisam ja navalio kao konj. Ti si švaler, svi po selu pričaju da si švaler. Ćut, ti živa, neću više da vas čujem. Kako je to galama, vojvod? Izbacuj stavno, evo.
Vidi, vidi, znači ti si taj pop iz Lomnicu, a? Da, ja sam iz Lomnica, što pitaš? Jeri, znači ti si taj švaler što krade tuđe švalerke, a? Nisam ja, otkud ti to? Jesi, jesi, Pope, jedini ti nisi slačio pantalone na terasu u Lomnicu, ti još svaki... Uđa te pade! Polako! Jova, pomagaj ako Boga znaš, jure me! Šta se desilo? Jure me, vi ste pošani! Šta se desilo? Napali me! Beži, beži, beži! Druže komadante! Druže komadante! Komadante! Šta je bilo? Da ste pošani! Napolim da ste pošani zbog nekih žena mene. Ti da bi tamo sad nije parohija, šta ćeš ti ovdje? Nije, napali me. Zašto? Zbog nekih žena. Kažu da je švaler. Znaš Jova, vidi, ja sam čuo ja te priče. Mislim, mladosti, ja sam čuo s ovog doktora Lazarevića i s ovog Kresivoja, voleo da juriš. Nisam, otkuvam to. Otkuvam to. Tako sam čuo, nego sad mi imamo problem, koga da pošaljemo na službu. Ja da sam u čizme našao, išao bod, sad ću da malo. Najbolje oca Vladimira pošaljemo. Oca Vladimira, gdje je oca Vladimira? Ne znamo. A ja tamo gdje ne mogu. Ej, ajmo za Lomnicu, što je vre ovo nepokvačeno, što ovaj narod radi ovdje? A poslat ću Drakčeta da pokvaci. Nekada su Lomničani bili i rade narod, vidi sad ovo. Da smo pameti jedan most ovdje da napravimo. Ne znam, druže. Ajde, pravit ćemo ga. Ajde. Na fašizmu. Na fašizmu, druže. Jesi li vidio negdje oca Vladimira? Ja sam. Pa gdje je on? Kući. Idete da ga nađete ti i mačak. Razumeš, druže? Razumem. I da mu prinesete poruku da hitno mora za Stepan. Razumem. Idemo. Idemo se, druže. Pope, šta ti je to? Kakav je to gips? Ma bre, bio sam da svetim vodicu onom Dobriju. Međutim, napadoše me kučići i uhvatiše me za mantiju. I ja brzo da se popnem na jednu šljivu. Međutim, puče grana i pao sam u neki potok i puče noga kao staklo. A da nisi ti, Pope, slučajno čuo da komandant doće da te pošalje u Stepoš, pa sam sebi stavio gips na nogu? Ma kakav Stepoš, biti slobodno doktora Lazu Lazarevića. Nadam se da ti lepo namestio nogu da bi dalje igrao futbol. Zahvali ti Bogu da je samo noga. Dobro, pa nije glava. Jevi, Drakče, je to taj tank? Jeste, to je taj što ga mađa zarobio. O, dobar tank. Dobar. Ima li nešto municije u njemu? Ima 13 granata i 3 veze redenika za mitraljeze. O, super, super. Kažeš ti, imamo mi neko ko može da vozi ovu grdosilu? Da su konji, jel, voli, mi bi imali. Ali za ovu grdosilu teško. O, bogati. Ne znam, moramo da rešimo taj problem. Mislim, ovo šteta ovdje lako da propada, moramo da pokrenemo ovo. Ili, pokrenut ćemo mi ovaj tank i stavljamo ga gore na kosu iznad Rajnca. Na tramčarsku kosu. Dan da imamo dobar vidik. Možeš da gledamo donji Stepoš kao na dlanu i da držimo dole ovu donju stranu, ne znaš? Znam. Ajde vidi ti to smačka organizuje ovih dana da nađete nekog vozača za ovaj tank. I da se ovo hitno, znači, izbaci gore na tramčarsku kosu. Razumem, druži komandant. Smo fašizmu, druži komandant. Sloboda narodu, Jova! Neka drugarica vas raži. Koje drugarice? Nikad je sad vidio nisam još. Dobro. Ništa, drugovi. Gdje je ona? Tamo osak. A, kod one vrbe. Dobro, drugovi. Otišao sam. Vidimo se, drugovi. Bi tango mala. Neće da te venča pop Žičko. Nego hoćeš jastreba te venča. Onaj komunista, on je poklapac u svaku šerpu. Celo selo da mi se smeje ovde. Na šta to liči? Znači, samo pop Žičko ili ime da spavaš pod most do čas. Ma ne razumeš ti to, deda, on vodi mesni odbor i vrši funkciju matičara. Ma nema potrebe.
Kako bre nema potrebe, kupe ti cepano jedan. Pa mora da sluša se deda šta deda kaže. Ma neću se želim, raskinao sam vidim. Čekaj da ti pokažem ja. Čekaj da ti... Ti će meni da kaže. Što te nisam bio kad si bio mlađi, sad ne mogu da te stignem. Ti mene još malo ima da biješ. Sad moram da idem s Mitra na sud. Šta mi uradi ovo dete, aman? A mogli smo da ujedinimo njivu, da imamo veću od gazda Stojančića na Tuštanu. I, će da bude te svadbe i ova? Duže komandante. Šta je bio i ova? Ja ne mogu se ženim. Kako bre ne možeš, evo nas 30 metra smo od Mitrove kuće. Ja ne volim Aru, duže komandante. Ti mi to sve tek sad kažeš, a? Duže komandante. Šta druže komandante, čovječe, ja pregovaram mesec dana sa Mitrom. Ja volim svoju ženu, jako je ona umrla, isto kao što i volite vašu ruskinju. Jova, ti samo meni probleme, čovječe, praviš. Ne znam šta ćemo da radimo, ja izudeh bre čoveče od tebi i od onog ludog mađa, ne znam ko je gore od vas dvojice. Ništa, da idemo nazad, a ja stvarno, ja Mitru mora da se izvinimo, ja ne znam šta da radim. Čekajte komandante, Jovas, ti sigurno da neće da ženiš? Sigurno sam, dakle, sigurno sam. Šta da čekamo, nemamo rešenje, ili će da se ženi ili neće. Ja predlažem komandante da je vi udate za mene, ja i onako dugo vreme šakcija. Stvarno? Da. E pa drakče, ništa, idemo onda. A ti ova, nekaj sa srećom. Sada da ti kažem, neke rane iz prošlosti uvek bole, ali vreme leči sve. Naći ćeš ti do kraja rata neku svoju novu ljubav. Kao što sam ja našao moju Zvezdanu. Ajmo, drakče. Kude da mi... Dobar dan, deda Mitre, pomozu! O, Bog ti pomogao! Fašizmu! Kako ste? Evo, dobro, deda Mitre! Dobro, a gde je ova? Vidi, deda Mitre, mi došli da prosimo devojku tvoju unuku Maru. A tu je došlo do određenih izmena, deda Mitre. Čekaj li mene, zezate ili... Ne, deda Mitre. Ajde, drakče, ti mu sve lepo, deda Mitre, objasni sad to da on razume. Deda Mitre... Glasno i jasno, znači da mu kaže sve da razume. Deda Mitre, Jova ne voli ni tvoju unuku, ni ovo selo, ni poljoprivredu, ne bi se ti uvajdeo s njim. Deda Mitre, ja bi joj ženio, da radimo na selu da budemo seljaci. Dobro, ćeri, šta kažeš ti novo, ti se sviđa ovaj momak? Slažem se. E pa dobro onda, neka je sa srećom, da donesemo nešto, da se donesi nešto da se popije, da proslavimo ovo. Nema ništa, deda, sve su popili. Kako bre? Ja sam zaboravio, pre neki dan smo čistili vazdu gore za onu vodenicu. Pa tu skupili se ovi moji drugari, Džone, Gutin, Dremac. Popili smo bre 30 litra vina, pojeli smo prase. A nešto što mi ostalo, zaplenir mi Nemci. Kako bre zaplenir? Pa zaplenir, oni kažu nemaš ti etiketu, nema. Kao da ja numem da pijem vino, bez etikete. Jeri bre, pa da nisi ti ono, taj što ono mas srevi kad vozi u kafan u Pariz dole da proda neko vino, rakiju, na kazivu. A ja, meni to odusi. Majku im fašističku. I tako da nemamo sad ništa, eto i ta kasa što ostala i to je to. A dobro, ali mogli bi da odemo do Dragomirovog dućana pa tamo da se počastimo. E pa, deda Mitre, vrlo rado, ali ja zaista žurim. Evo, ti i tvoj budući Z, drakče, može da odete do Dragomirovog dućana, a ja stvarno žurim, čeka me jedna američka novinarka, treba da dam intervju. Pa dobro, ja strebe, dobro, tako. A drugom priliku, nemoj da mi zameriš, deda Mitre. Dobro, ja strebe, ali povedi malo računa. Ti kad se sastajem sa tim ženama, nešto posle mi dugo boluješ. E moj, ženska čud je malo čudna, vodi računa šta radiš. A misliš onu Njegoševu, čud je ženska voćka čudnovata, stotinu će promeniti vjera, ne bi joj što i u srcu drago, je tako nešto? baš to! Znam! Ajde! Znaš kako, žene te poslove najbolje završavaju i odbovešteni i bilo koje drugi. Ajde, lepo se provedite! Dobro, idemo ja im... A to vino će da vam vratimo, znači, prvom prilikom kada opljačkamo neki nemački magazin. Dobro, daj!
Srećne ke sa srećom, Maro! Hvala. Srećno, vidimo se. Kad se vratite u svoju zemlju, kažete tamo da ste ovde videli jedan narod koji u ovom ratu strahovito postradao i koji još uvek teško osjeća posljedice tih ratnih pustošenja, ali koji više pre svega voli svoju slobodu, nezavisnost i mir i spreman je da se uvek žrtvuje za te principe. Kažete tamo i to da smo mi danas ovde dali svečano obećanje koje jednako zakleti, da nikada naš narod neće protiv nikoga prvi dignuti svoje oružje i ugroziti bilo čiju slobodu i nezavisnost. Ali isto tako, kažite i to da je naš narod spreman braniti svoju teško stečenu slobodu do zadnjega daha. To the wide open country that I love, don't fence me in, let me be. Pa to radiš, Maro, pa to radiš, lepa Maro, pa to radiš, Maro. Lžete moj, Alaši su šiko, ti si pravi šikolja. I ti pevaš kao lake. Ne može, druže, komandant je zauzet. Daj intervju novinarki, dođi malo kasnije. Mamre ljudi, kako ne mogu u svoju kuću, jeste vi normalni? Ova kuća je privremeno oduzeta za potrebe vojske, dođi za sat vremena. O, baš dobro što si došao, kume. Čekam te čitav sat. Ali dobro, nebitno, imao sam ja ovde nekih neodložnih poslova da obavim. Bila mi je malo čas ovde američka novinarka Mary. Ja je pozvao da odigramo partiju šaha. Kad zamisli, kume, ona ne zna da igra šah. E, ja baš i ono zatim žalju od podelja. Jebe, kume, ti se to ljutiš na mene što smo ovako upali u kuću i što su se stražari s tobom našalili, jebe, kume. Nije u redu da se ljutiš, ali dobro, vi kapitalisti najviše strahujete za svoju imovinu, plašim se da ti ne uzmem u kuću. A i sam si mi rekao, kad imam neke ozbiljne goste, da mogu ovde da ih pozovem, vidi. Onaj moj tamo partizanski štab je kao rupa u odnosu ovde na ovu tvoju, vi rastoš, vidi. Živiš bre čoveče kao bubrek u ovoj. Ali dobro, kume, dok sam ja na čelu partizana, ova tvoja kuća je slobodna. A ako mene nema, Bog ne ti je na pomoći, kume. Nego slušaj ovako, kume. Gde ja tebi kažem ovo. Biće ti ovde par dana Amerikanka, gore na spratu, jer mi dolazi jedan Rus. Šalje ga Stalin, on je agent NKVD-a i ne sme Amerikanku da zatekne. Posebno posle ovih svađa Rusa i Amerikanaca. I još ti još nešto drugo kažem. Poslaću ti večeras ja i popa Žička ovde da stane, jer ne sve ni popa jednog za tebe. Ubiće me kao sveto kume na pravde Boga, samo zato što poštem religiju, ali dobro. Nego vidi, popa ovde da držiš u prizadju. Amerikanka da ti gore bude na spratu, ona je već gore i odmara. Nih pošto da ne dozvoliš da popa ode gore na spratu, a nemoj ni ti da odlaziš. Ja ću lično da šaljem u našoj partizanti Mari i njoj hranu i štaba. Znači, uopšte ne obilazi, si čuo. Ali se postaraj da ima tople vode u bojeru, non stop. I zapamti, svakoj večeri od 23 do 01 iza ponoći, da znaš ja ću biti gore kod nje. A i tu da bude naša mala tajna kume. Da znaš za to. I budi mi pozdravljen, kume, odu ja na zadatke, ima posla ko hoćeš. Jeli bre kume, ti za popa Žička da je švaler, a ti najveći švaler u kraju. Ćuti, ćuti kume, samo neka kukaju oni na popa. Dok oni kukaju na popa, ja mogu da operišem okolo. Uzdravlje kume. Smrt fašizmu. Sloboda narodu, mačak, kako je? Dobre. Gde ima novo, mačak?
Evo, prolazili mi kroz Mudrakovac i zarobi smo jednog ustašu. Ustašu? Pa otkud ustaš ovde kod nas u našim krajevima, Bobet? Pojma nemam. Daj, uvedi to da vidim šta je to u pitanju. Čoveče, Bože. Ajde. Zašta ću ja ovde sa vama da doživim u ovoj lomnici? Svak fašizmu! Sloboda narodu, druže. Otkud ti, Vlado, sestriće moj? Au! Bio si Nemac, bio si Četnik, bio si Italijan, čoveče. Sad je ustaša. Sine, sedi, molim te, moram i ja da sednem, da dođem sebi. Mačak! Jo, jo. Daj, skuvajte mi makar jednu kafu. Znate da rakija ovde kod nas ne sme. Rakija donesi. Ovo je zaista nevjerovatno. Vidi, Vlado, sine, meni je zaista drago što te vidim. Samo mi jednu vezu zi tebe nije jasno. Ja sam svašta s tobom doživio, ti znaš da si odrastao kraj mene. Moja pokojna sestra, tvoja majka je meni na samrti rekla da vodim račun o tebi. I ja sam te zvao u naš vrhovni štab, imao si specijalne zadatke. Znam da si bio i Nemac, i Italijan, i šta nisi bio, i gde nisi išao, i uvek si u najgore. Ti se nikad sklanjao nisi, sine. Evo sad čujem ovaj naš pisac, Lanzar, mi poručio da neki Amerikanac piše knjigu o tebi. Neki James Bond 007, kako već, nemam pojma, to je neka američka šifra, šta li je? Glavno pišu knjigu Amerikanci o tebi, znači ti si popularan. A mi sad nije jasno, otkud ti ovde u Omnici kao ustaša, kad znamo da ustaše drže tamo ono do Zemuna, do Beograda, 200 km odavde. Šta traži ustaša u Omnici? Koji ti je sad zadatak? Reci ti svom ujoku i rečici mačku slobodno, on je čovjek u koga imam apsolutno poverenje. To mene zanima. Ko je sad ludost ovde u pitanju? Ono, Madujo, kad se ja bio vraćak iz Beograda, a ovi naši bili u Stalaću digli most, tu se napravi gužva, pa smo morali da presedemo u drugi voz. I nekako tu bi ta gužva, ali stigao sam i u Kruševac. Sad od Kruševca ja se uputi tebi, evo u Lomnici. Kad kako krenuo mi pešice, kad eto ti je kod Svetog Đorđa, kod crkve, Nemci okupili narod, sve ode na streljanje. U majku im! Da. Koliko narod skupili? Celo selo! Sve muško, ništa ne biri. Sve muško, malo, staro, sve. Sve na streljanje. I? Eto tu, gledaš, eto ti ga tu bio i... Ko? Kao... Nije valjda onaj Stojan u zavodnji? Jeste, Stojan. Onaj Stojan? Stojan. Interesuo ga šta se događa, pretpostavljam. Da, bre. Hej! Znaš, onda je buta nos svuda. Nisu valjda i njega, kaže. Kako on došao u nu gužu, buta se da vidi šta se dešava. Njega uvatiše, oni Nemci, ubači se ga u kamion. Ide do Stojana! Da bre, ispadaš mu neka dva jaja iz džepa, sve se razma to. Ubaciše njega i odvedeš i njega i vamo mlado, staro. A eto ti ga tu bio sa strane, jedan kako se zove... Valjda ga znaš, iz Stepoša. Koji iz Stepoša? Da nije ovaj od onih Lukića tamo, Miladinovića? Koji? Iznad, joj, znaš ga, Vladu. Čekaj bre, da nije onaj Miloje crni, onaj ludi. Iznad Vodenice gore. A on Miloje 100%. Šta s njim bilo? Nisu njega sredljali. Jok, neka baba pastala suknju gore, sušio i se. I on davati on sa žici, kako davati da se presvuče, on vidio sve muško vati i on da se presvuče. Iznad te baba u kombinizom, poče ga juri tamo po livadama. Jedna pobeže čovjek. I šta ću? Setih se u kofer, imao sam uniformu. Jedan moj prijatelj iz Emuna, Martin. Imao neku uniformu ustašku, bio davno kad sam bio kod njega, teo da baci. Sad ja rekao, ajde, možda će mi zatrebat za nekad. I eto ja to sačuva, pone se i ja se seti, eto ti ga ulete u grmlje neko sa strane, presuče se tu i ja prođi i eto meni ovac. Vlado, sine. Prošao si kao ustaša celim Kruševcem. Celim Kruševcem. Svaka ti čast. Od Svetog Đorđe do vam. Dobro. Bilo mrkih pogleda, ali... I šta ovi naši da te ubiju na licu mesta za malo, a? Za malo. Da ti nije bilo mačka, eto mačku da zahvališ. Za svaka se da je dostojana. Bog da mu dušu prosti.
Znaš ti kakav je to čovjek bio? Šta da ti kažem? Jedna. Šta da ti kažem, vidi, sve ga je zanimalo. On ode na pijac, ponese dva jajeta da proda, da uzme neki dinar, malo ode tamo, gleda pa neki aber. E, crni isto ja, crni bre, crni. To sitno ispod je dole. I ništa. Pa da radimo, vlado si. Ne znam šta da ti kažem. Evo, ja ovdje imam problema sa ovim popovima. Je, neće u Stepoš ovaj pop Vlada, ovaj drugi pop Žičko. Jedva ga na teras smo da ode u Stepoš. Stepošani da ga ubiju. On naskako tamo na sve žensko što vidi. Na sve žensko što vidi on čovjek naskako. Pa katastrofa. Ovamo ovaj naš Jova. Naš Jovo. Jo, dole. A da bre Jova. Ajde da ga oženimo sa deda Mitrom unuku. A, i? A jedva sam onog njegovog ludog dedu nagovorio da pristane na svadbu. I? Pa se pokačio sa deda Mitra oko međe. Oko međe? Oko međe neku na koštan, te je Mitar mu izorao, te nije, te će idu na sud, te je katastrofa. Ajde to nekako govori. Pa zapeo ludak, hoće da ga venča samo pop Žičko. Ja uporno pričam da samo crkveni brak naš narod i odbor ne priznaje, da mora da bude i građanski brak. Ajde, kad on čovjek... Druže, komandant, je stiglo kafe. Evo i kafe, sad ću ja da te najedati sličan. Kad ovaj njegov deda Rade neće da čuje građanski brak, kaže nije Jastreb matičar, pa ja nisam matičar, ja znam za to. A i naš narod i odbor me obvlasio dok ne se ne izabere matičar, ja da tu kao komandant sela venčavam te ljude. Nemam ja ništa protiv da se oni u crkvi venčaju, ti znaš da ima vernika i partizana. No, hvala drače. I gledaj sa ti ovo. Ajde, neće da ga Jastreb venča. Kad sad je ovo? Od kaza da vidim. Od kaza neće da se ženi s Marom. Što bi? E, znam. A ima druga poenta. Na svu sreću, sreću, nesreći. Deda Mitrovoj unuci se dopada ovaj... Ovaj modine što mi dono kao, ovaj drakče. Drakče? Drakče. I ona se dopada njemu i tu će izgleda mi da bude nešto. Evo, mi smo već dogovarali i Mitar ga mnogo zvala. Stvarno, dečko, radan, vredan. Od dobrih. Dobra porodica, znači, to su ti poznata porodica u ovnici, verujte, poznata porodica. Dobri ljudi. Tako da, šta da ti kažem? Biće tu neče. Da, ja imam sad i drugi problem. Kažem ti ono na početku što sam ti rekao. Dolazi mi Rus, šalju ga ovi iz NKVD-a, čovječovi Rusi nisu normalni. Sad me neko cinkari kako ja to rišem religiju, kako dopuštam veru, Stalin ti znaš koji je to Čika Džo kako govi naši zovu, ne da te popove to, ja nemam ništa protiv. Ja lično ne verujem, ko hoće da veruje njegova stvar, niko nikog ne može da tera, ni da veruje, ni da ne veruje, kome će da veruje. Nebitno je sve to, sine moji. Ali, sad me, oni eto, napadaju, šalji mi ovog iz NKVD-a nekog Rusa, pukovnika, tu će da dođe za koji dan, da vidi, da li stvarno ja imam popove u štabu, ja ih imam dva, jedan neće da ide u Stepoš, drugi pobego iz Stepoša, jurili ga Stepošani. A da nesreća bude veća, ne ide jedna stvar bez druge. Došla mi Amerikanka. I, a ti znaš kakav je sad gužva, Stalin, Roosevelt. Posvađali su se na onoj konferenciji tamo na Jalti, deli je već to, nemam pojma. Sad ne smijem da vidim ni Amerikanku, pa moram kod kumašina našeg da krijem i popa Žička i Amerikanku. Pa moram da pazim da pop Žičko ne ide gore na sprata, ne napada Amerikanku. Znači, opšte rasulo, sine moj. E sad, najveća stvar, pojavi se i treći pop. Koji sam? Pa onaj penzionisan Miladin čoveč. Miladin? Miladin, on izvapeo načisto. Pa sreo ovog drakčeta i ove naše omladince, kaže, ja sam vas, deca moja, celi život učio veronauku, da budete pravi vernici, a vi sad otišli za onim jastrebom, onim komunistom, onim istrao mozak. On izvapeo čovjek načisto, ko njega više štivi, 100%. Evo, ja mislim da najbolje mi onog Miladina tamo u Stepoši da pošaljamo, neka ga tamo nek klipče kod njih. Udaletina teška.
Nije to više vreme inkvizicije srednjeg veka da popovi spaljuju na omaču kao što radili ovi tamo po Vatikanu. Ovo je moderno vreme, crkva i država su ti jedno sad spojene, ali ne možeš to budalama da objasniš. Nego molim te, daj samo skini to u, znači malo mi bode oči, daj mu ti posle mačak neku normalnu ovu našu titulku, nek on stavi na glavi. Pa je bro, aj tio sam ga, je ovo, tio sam ga. Drugovi, ovo ti još ti zvuk. Kako mogu pomoći drugovi? A znaš ti da voziš ovog agresiju? Ja bre, sve znam još, samo avion nisam vozi. A ti si taj tio sa ovih Slatina? Jesam, taj sam. Ništa onda lotari za ulicu. Teram, o dogovoru. Je li Pope u Nemci se prorušio, a? Nisi šten! Sam jedan. Misu ti jebem, mene si ništa preslaš, sve ti jebem, tu majku ti jebem upisati. E, deku lovu! Jova, hitno budi vojsku. Razum druž komandant. Onog malog stanoja i četnika su zarobili. Znaš šta je uradio čovek? Šta? Umesto ovog našeg popa Žička, on je istukao onog Nemca što liči na popa Žička. I sad ga vode na streljanje. Hitno moramo Nemci da presretemo i da ga oslobodimo. Jeste on četnik, ali žao mi čoveka. Ajde, budi vojsku odmah. Ustaj vojsko! Ustaj vojsko! Idemo! Na front! Na front! Ajmo! Ajmo! Sve će nas ubijen! Endeho! Stoj! Stoj! Fašisti! Stoj! Ruke ulic! Endeho! Stoj! Pari ti! Zavezuj ga! Mačak! Oslobodite stanoja! Zavezuj šrabe! Brzo! Vidi šta si dočekao, brate, stano je da se partizani oslobađaju. Tamo! Otkud vi ovde? Vodite Nemce u štab, hitno! Brže! Brže idemo! Od komandanta! Za komandanta! Epa, stano je, to su ti borci narodno-oslobodilačke vojske, koji će i četnika da oslobode, kada treba. A treba! A gde su moji? Nego slušaj ovako! Više popa Žička da niko nije pipunuo iz Stepoša, jasno? Jasno, komandant. Od sutra on se vraća u Stepoš. Da vrši svoju versku dužnost, u svoju parohiju. Moja desetina će te otpratiti i da bezbedno pređeš Rasinu. Gde su moja... Jova! Gde je Jova? Ajde, Beli! Gde je moja četa? Tvoja četa se razbežala kao i ostali četnici. Slušaj ovako, za ovog našeg, da kažem, suseda iz Stepoša, četnika Stanoja, ličnom i glavom garantujete. Čekat ćemo te... A obavešten sam da su Nemci pokrenuli ofanzivu protiv nas. Dočekao vas štab. Čekat ćemo te Jova bez obzira na sve. Si razumeo? Odvedi stanoja do jaza dole i nek se bezbedno pređe Rasinu. Mari tu mene. Dugo je nam život. Vidimo se stanoje. Zdravo. Uzdravlje. Partizanka bombe je bacala, na bunkere jurišala, ofanziva preživjela. Stojka partizanka slobodu je voljela, oko veđe kidala, u mene se zaljubila. Lepo je ove, on je glasni, lepo je ove. Ja ću pristati, nemoj doba ne. Bolje glasnije, nemoj doba ne. Raša prestane, mila moja, stojem ko. Slobodu ćemo doživjeti, mračne sile poraziti, onda ću te poljubiti. Lambara, ba-ba-ra-ra-ra-ra.
sve završiti. Nemoj.